A kada pričamo o vinu i vinogradima, sutra na Svetog Trifuna tradicionalno u Taraškim vinogradima počinje i svečano orezivanje vinove loze. Sa nama je večeras i Saša Tolmač, predsednik Udruženja vinogradara i ljubitelja vina Taraški vinogradi. Dobroveče, dobro nam došli. Hvala, bolje, Saša. Po tradiciji sutra krećete, ili tako? Jeste, sutra u prepodnevnim časovima okupljanje u našoj vinskoj sobi, potom odlazak do vinograda. Idemo kod kuma, to je domaćina. Svake godine biramo novog kuma. Idemo kod njegov vinograd. Tamo se skupimo, okupimo. Počinje pudarski doručak. Dobro, ajmo sad ovako da. Prvi odlazak je bio davne 98. godine, ili tako? Tako je. To je bio prvi spontani zajednički odlazak meštana. Oni su se okupili da odu svako u svoj vinograd i onda tako uz neki puk dogovor su otišli zajedno. I od tada je krenulo neko kao okupljanje i odlazak u vinograd. Ja mogu da kažem da se sećam, eto nekoliko godina dolazim, da je to, da kažem, bilo jedno skromno okupljanje, međutim, poslednjih godina to poprima sve veće i veće razmere, kako medijska pažnja, tako i dosta vinogradara dolazi. Da li se to neka svest probudila, da li ljudi žele da se povrati ona stara tradicija ili ipak imate neki vi marketinški trik? Pa ne, nije to trik. Mi vodimo dosta računa o marketingu, ali ljudi su godinama jednostavno zaboravili kako je sve to išlo. Dolaskom nas mlađih u udruženje, mi smo uz podršku naravno starijih članova, mi smo ponovo pokrenuli taj naš trend, brand, da kažem, Taraški vinogradi i trudimo se da iz godine u godinu budemo sve masovniji i organizovaniji. Dobro, sutra, kao što rekao ste, okupljate se u vašoj vinskoj sobi. Pomenuli ste pudarski doručak. Ajde, objasnite nam šta to znači. Pa, pudarski doručak, to je kao vinogradarski doručak. To je mešavina svega i svačega. Od kobasica, slanine, čvaraka, znači pečenog mesa, raznih salata. To je, znači, ono sve na jednom mestu. To veoma primamljivo zvuči. O, da, da. I vrlo je ukusno. Osim toga, vi ćete tradicionalno i sa sveštenikom da ozvaničite upravo orezivanje, početak orezivanja vinove loze. Tako je, da. Da. Izlomit ćemo kolač i kako pripada svakoj slavi, tako ćemo i uraditi. Kum za ovu godinu je? Ja sam kum za ovu godinu. Već izabrat ćemo kuma za sledeću godinu. Već imamo kandidate koji su se prijavili. Koje su još obaveze kuma upravo na sutrašnji dan? Pa kum samo... Osim što dočekuje goste. Pa treba da bude dobar domaćin, to jest da najviše nudi goste. Da bude raspoložen, tako je, tako da ponudi je, da. Svoju paletu vina, tako je tako? Tako je, da. Dobro. Kada pričamo upravo o toj tradiciji, sigurno da ta tradicija jeste nešto što vas vraća kako je nekada bilo, ali zapravo vi sa tom tradicijom okupljate narod i da kažemo da na neki način pojačavate upravo vaše udruženje. Jeste, jeste. Jer tradicija je nešto što je deo nas. To je deo naše prošlosti, sadašnjosti i deo naše budućnosti. I mi treba da se držimo tradicije, naravno uz dodatke malo možda nečeg savremenijeg, ali tradicija mislim da je ključ uspeha. Sa stručne strane, sutra je po tradiciji početak orezivanja. Da li je to rano ili ćete ipak sačekati još koji dan pa da onda krenete generalno sa orezivanjem? Da, mislim da sačekat ćemo još koji dan, ali mislim da nije rano. Zima je bila blaga. Na svu sreću, pošto je prošla godina bila sa dosta bolesti, vinova loza je dosta nespremno ušla u fazu mirovanja, ali eto, kažem, sreća, nisu bili jaki mrazevi, tako da se nadamo da će ona biti u dobroj kondiciji za ovu godinu. Inače, prošla godina, kažete, kakva je bila što se tiče samog vina? Pa bila je dobra, bila je uspešna. Imali smo prošle godine Staraša najbolje vino Banata, to sasvim jasno govori kako je bila. To je manifestacija koja se održava... Najbolje vino Banata. To je u Zrenjaninu se održava manifestacija. Ove godine će biti u internacionalnom smislu. I mi ćemo održavati kod nas Dani Taraških vina. To će biti 22. februara.
Tako da svi oni koji žele mogu da dođu i da probaju to vino. Tako je. Da vide kako stvari da osete ukus dobrog vina. Tako je. Ajmo da samo još kažemo, kada pričamo o toj prošloj godini, kažete da je ona za vina bila dobra, da li možemo da očekujemo da ova godina bude još bolja i po pitanju vinove loze i po pitanju samo grožđa i vina? Pa, to će sad sve zavisiti posle od klimatskih faktora vezano za vinovu lozu. Mi vinari se trudimo da svake godine damo maksimum, sad neke godine uspemo, neke ne, ali uglavnom smo na zadovoljavajućem nivou. I još jednom ćemo da ponovimo, to je sutra okupljanje pre podne u vinskoj sobi. Da. Da li svi oni koji žele da dođu mogu da dođu da vide kako? Naravno, naravno, naravno. Znači svako ko dođe sutra je dobrodošao. Kume, ja mogu samo ovako zvanično da vam čestitam sutrašnji dan, vaše kumovanje, da eto da ova godina bude još bolja, rodnija, da ima dosta vina, da nas pozovete na te manifestacije, da propratimo i da se naravno popije koja čašica. Naravno. Hvala vam. Hvala vama.